Dobro veče, ovo je 29. tutorial. Ovaj tutorial je u stvari dopuna prethodne epizode. U prethodnoj epizodi sam propustio da napomenem da u ovom layeru gde sam upotrebio filter HSV Noise, da na tom layeru treba primeniti još i filter Desaturate. Zato što kada se ovaj layer zoomira dosta, vidite da ovde ima nekih boja, zato ću da upotrebim Desaturate i OK. Takođe još ovaj layer treba malo povećati, zato što ovde je sneg previše sitan. Možda je to nekom OK, sad zavisi od toga što želite da postignete. Na 100% ovaj sneg se ovde jedva vidi, zato ću ovaj layer još i malo da povećam uz pomoć scale alata. Stavit ću recimo ovde 5000 i samim tim će ove pahuljice biti krupnije. I sad ću vam pokazati, to izgleda ovako, normal, ove pahuljice su već krupnije. Kada ovaj layer stavim u screen mod, ovde se već dobija bolji efekt ovih pahuljica. Eto, toliko za ovaj put. Ova epizoda je samo dopuna prethodne epizode. Hvala na pažnji i doviđenja.